Ko su heroji, a ko su antiheroji današnjice? Svi smo mi antiheroji. Antiheroji smo samim tim što smo uspeli da preživimo sve što smo preživjeli i ostali živi i relativno normalni. E sad je vreme da to relativno pretvorimo u stvarno i da konačno dopustimo sebi da živimo normalno, da ne moramo da se štitimo i branimo od svega što nas napada sa svih strana, nego da malo i mi napadnemo i malo da se brinemo sami o sebi, a ne da čekamo da nam stvari padnu s neba. Šta misliš, koliko se ti osjećaš krivim za, kao i mnogi tvoje kolege, za stvaranje antiheroja, pošto gledajući tvoju prvu knjigu, drugu knjigu, evo sada od Trešnje, od Olove, tako? Tako je. Onda učešće u raznim... Jeste, takmičenjima i tako dalje. Ja da to gledam kao na mogućnost preživljavanja, dakle da bi čovjek uspeo da se podigne iz pepela ili sa dna ili kako, već mora prvo da preživi. Mi smo bili u situaciji i još uvijek smo, da mnogi od nas još uvijek se bave time, preživljavanjem. Tek kad dođemo do nekog stadijuma da možemo nešto da promenimo, mi i menjamo. Tako da, ako si me na ovaj način pitao da moram da se branim, a očigledno moram, što je super, Tajne srpskog jet seta, knjiga koju sam napisao, je ozbiljna društvena kritika stanja u kojem smo mi bili krajem 90-ih i početkom 2000-ih. To je mogao da pročita svako ko je želeo na taj način da pročita knjigu i da je tako doživi. Svi koji su u njoj tražili slagalicu i tako dalje, oni su pronašli sebi zabavu, ali meni je bitno onih, 1%, 2%, nije važno, koji su umeli da pročitaju tu knjigu između redova. Takođe, učešće u tim takmičenjima koje ti tako nazivaš nekim neobičnim imenima, ja sam u to ušao iz jednog jedinog razloga, što sam prepoznao te sezone kada sam počeo da budem u žiriju Zvezda Granda, nema potreba da krijemo gde je to bilo, prepoznao sam te godine da se nešto promenilo. Te godine su se pojavili Dušan Svilar, te godine se pojavio Milan Stanković, koji je bio potpuno drugačiji u tom trenutku od svih do tada, i prepoznao sam negde da postoji neka mala mogućnost da i ta Grand ne bude više ono što je bio. Što se na kraju krajeva i pokazalo? Mi smo prvi put ove sezone u Zvezdama Granda imali priliku da čujemo strane pesme na sceni Granda, i to je prosto fascinantno da čuješ Tinu Turner tamo. To znači da se definitivno nešto malo, mrvicu promenilo. I ja sam strašno ponosan na to što sam učestvovao sa tom jednom mrvicom. E, tome je posvećena knjiga Trešnje od Olova. Da svi mi moramo u ovim najgorim vremenima, u najgorim situacijama u kojima se nađemo, da sami probamo da promenimo nešto malo. Ne možemo promenimo svet, ali ako bi svako od nas promenio to nešto malo, promenio bi se ceo svet. Tome... Najpre svi se na neki način divimo tim antiherojima koji su prvo antiheroji, onda postaju heroji. Ti si, čitao sam malo i slušao nešto, pa si pomenuo ima Dono, što se meni lično ne sviđa, kao glavnog antiheroja heroja. Ali koliko zapravo mediji doprinose tome i prave od tih antiheroja zapravo heroji? Ti si urednik bio i sada si u mnogim takozvanim žutim listovima. Znao sam da ću sada kaži. Zašto žuti listovi non stop imaju negativan predznak? To stvarno nije normalno. To u Srbiji mora da se iskoreni pod hitno. Znači, žute novine uopšte nemaju konotaciju kakvu imaju u Srbiji, nigde u svetu. Ti takozvani tabloidi su praktično jedan vrh novinarstva svuda u svetu. Svesna si, i Wikileaks je žuta štampa na kraju krajeva. Da ne pričamo o Sanu, da ne pričamo o tim medijima koji stvarno mogu da menjaju stvari u državi, ozbiljne. Dakle, tabloidi su jedna vrlo ozbiljna stvar. Dakle, mi nemamo trenutno bolje novine od tabloida, niti postoje bolje novine od tabloida, osim ako nisu partijske i tako dalje, onda nisu tabloidi, ali nisu ni novine. Tako da, što se tiče menjanja pogleda na sve, znači pravljanja heroja i antiheroja, njih ne pravimo mi. Mi ponudimo na tacni ljudima sve što postoji. A ljudi su tu da izaberu sa tog švedskog stola ono što se njima sviđa. Mi po tom interesovanju pravimo dalje, vodimo celu priču. To je jedno pitanje, šta je starije, kokoška ili jaje, da smo krivi mi ili je kriv narod, ili je na kraju krajeva kriva država koja je u ovakvom stanju, u kakvom jeste. Dakle, ali nije. Jer imamo primjer, upravo Madonu si pomenuo, možemo da se složimo ili ne složimo oko Madone, ili ne znam, oko Britney Spears ili oko Lady Gaga. Ali oni isti takav status imaju kao što imaju naše te zvezdice, poluzvezdice, heroji, antiheroji, isti takav status imaju u svojim visoko razvijenim zapadnim zemljama i tako da je. Tako da nije to srpski patent. Opet kažem, znači, zavisi najviše, a mediji to samo prate.
A da li srpski patriot to što su uglavnom ogledamo, barem u toj situaciji u kojoj živimo i na političare? Pa znamo svi kako oni obavljaju svoj posao, da su možda njima privatni biznis i da su politiku pretvorili u privatan biznis. Znamo kako živimo danas i kako se živi u Srbiji. Šta misliš, da li su možda oni najveći antiheroji, heroji na koje se ugledamo zapravo i pokušavamo da preživimo na taj način što ćemo živjeti isto kao i oni? Pa ne, ne mislim da je tako. Mislim da se ne ugledamo na njih, mi samo pokušavamo, kažem, da preživimo. Znači, kada neko od običnog naroda koji ima, ne znam, prosečnu platu od 12, 15, 20 hiljada, nije važno, nešto mulja radi, pokušava da ne uzme fiskalni račun da bi mogao da provuče neku sitnu kintu, ovo, on to radi da bi preživio, ne da bi zaradio neke silne avione i kamione. Mi da se ugledamo na naše političare, mi bi mogli ladno sad da legalizujemo bigamiju, sudeći po tome šta rade naši političari. Jer to se neće desiti. Mislim, političari su, ono što mislim da srpski narod definitivno mora već jednom da shvati, da su političari prolazna stvar, da oni dolaze i odlaze i dolaze novi i uvek je prva njihova želja da dođu na vlast je inicirana time da nešto uzmu i nešto zarade i nešto šteknu i nekako taj narod i državu opljačkaju na neki način. Vrlo je malo oni koji stvarno brinu u interesu naroda, a to je sve zato što su i oni na kraju krajeva došli iz nekih sirotinskih porodica, uslovno rečeno, iz neke bede i ono, pa da gledaju da se prvo obezbede, pa će onda da vide šta će sa narodom. Zato sam ja za to sistemi u nekim zapadnim zemljama gde uopšte čovjek ne može da dođe na bilo koju funkciju ako nema ozbiljan biznis već pre toga, ako nije ozbiljno situiran pre toga, i to ne važi samo za političare. Zato je nam u celom društvu tako stanje, zato što lekari nemaju platu takvu kako treba da imaju i naravno je da će da primaju mito. Mislim, ja to ne opravdavam, ja samo govorim kakve su činjenice i šta bi država po tom pitanju trebala da uradi. Dakle, nismo mi tako loši, nisu ni političari toliko loši, oni su samo ono što bismo 99% nas bili u njihovom položaju. To znači da je zapravo sistem najveći... Apsolutno, sistem je naš najveći problem. Naš najveći problem je u tome što se vezujemo za vođe. Znači, srpskom narodu je nosto potreba neki vođa, neki lider, neko koga će da gledaju, neko koga će da bude bezgrešan. U ovom trenutku je to Vučić, koji ima 80% podršku naroda, zato što šta radi, hapsi tajkune iz bivše vlasti. I to je super, genijalno. Šta još? Ovoj državi treba nešto još bolje od toga. Ok, pohapsite njih, gde su sve te njihove pare? Daj to vrati u državni budžet, pa da iz toga nešto se finansira. Opet kažem, ima tu dobri poteza, dakle, ono zaustavljanje prodaja nekih preduzeća u bescenje, dovode se neki finansijeri koji potencijalno nude neka rešenja koje bi mogla da budu dugoročna, to je već nešto ozbiljno, a samo to kao uhapsit ćemo ovog, uhapsit ćemo onoga ili blaćenje ili šta već, to nikom od nas ne može pomogne, to je samo zamazivanje očiju i ono kleba i gara čuveno. Hvala. Hvala tebi.